Brte. Na ruci lagano se dižeš i ide za svojim poslima. Brte. Ko digne ga uzbrdo. Je. Znači malo sredio se, okupa se, nakolonja se, brkilo i evo ga. I čekam svoje časne i slavne divoje. Jesam. Da se moramo snjušiti, pa moramo se mi snjušiti s brkom. I evo ovako digne ga uzbrdo i ja je u poljubini otna. Brte. Je. Di su cure moje lipe, di su? Brte. Ko digne ga uzbrdo. Je. Šta će sad svijet i moj Ante reći? Platit će ti misu, samo kaži di su cure moje lipe, di su? Brte. Je. Hvalim te Bože i Gospa moja draga, dobro. Hvala brte, oni ručno. Ručno, ovako metneš pod glavu ruku i ručno zaspiješ i otna. Na ruci lagano se dižeš i ide za svojim poslima. Je. Brte. Je. Privuklo me ljubaznost ili potak, je. Pamet ekstra i mozak na prvom mjestu. A leptirići moji svaka ti čast. Je. Brte. Je. Mala drž se, dobro mi se pazi, stari Žigo još u punoj snazi. Brte. Je. Oženi se, brate moj, za ženitbu red je tvoj. A ja neću još nekoliko ljeta curica vaše. Se žen, tako je pisma i evo ga, žen, ću oženi. Svaka čast, Garica prava. Garica. Je, Garica ima crveni šeširić. Jesi joj pismo kako sam ti sklonio za nje? Aj cure moje, kad vas niko neće, oj Žigino prima poduzeće.